Dobar dan, dragi prijatelji. Gde god da ste, a gledamo se globalno. To znam da ste u celom svetu i da pratite ovaj program i to mi je mnogo drago. Posebno prijatelji iz Republike Srpske, to moram da izdvojim, oni su mi posebno za srce prirasti. Danas je sa nama ovde za početak u Jutskom kaficu sa gospodinom Milanom Novovićem, generalni direktor Sportskog rekreativnog centra Tašmajdan, SRC Tašmajdan, kako bi to mi skraćeno ovako sabili. I tako jeste, tako je poznat Taške, kako smo mu tepali dakle. A boga mi i dan dan. Za srce nam je priraslo i to mesto koje mi zovemo Taške ili Tašmajdan ili Taš. Taš, kako god, najčešće, Taš, najčešće, da. Pa dobro, kako je pre svega ovog jutra, kako su radne obave, kako izgleda vaš radni dan? Pa radni dan izgleda tako što kreće u 7:30 svakoga dana. Prvo, redovne obaveze koje se tiču financija u firmi, a onda dalje realizacija planova, sastanaka, obilazak objekata i tako tokom celog dana do večernjih sati i tako svaki dan. Tako ide to često i dane vikenda. Kreće od financija. Pa jeste, pa jednostavno, znate kako, već godinama, zapravo 3,5 poslednje godine, je tendencija našeg osnivača grada Beograda bila da se svi subjekti kojima je grad osnivač malte ne gurnu ka tržišnom poslovanju. I u tom smislu su financije jednostavno jedan, da kažem, nezaobilazan deo našeg poslovanja i strogo vođenje računa o tome šta radimo, kako radimo, gde smo, šta smo, kako, u kom pravcu investiramo, gde nam se kreću prihodi i rashodi. Zvuči pomalo dosadno, ali verujte da je to vrlo, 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 vrlo ozbiljan posao i bukvalno od toga krećemo svaki dan. Pa moram da pitam onda kakav je bilans kada se dođe ujutru. Pa evo sad ću... Nasmeri ovi saradnici. Jesu. Pa nakon poprilično loše, iskren da vam budem, situacije tamo do 2013. godine, 2014. smo uspjeli da se konsolidujemo, da uvedemo pre svega rashode u neku, da kažem, racionalnu meru i krenuli smo sa skalama dobiti uz neki ozbiljan nivo sopstvenih investicija, tako da sada radimo poprilično kvalitetno, pristojno, ulažemo neprestano sredstva u poboljšanje uslova koje nudimo našim korisnicima, jer i sami znate koliko mi objekata imamo i koliko je zapravo Tašmajdan veliki jeste. Boga mi, puno objekata imate i ogroman je to posao. Jeste. I, i nekako bih ja to gledao iz nekoliko uglova, to može se posmatra. Prvo po vrsti onoga što radite, pa onda po sezonama recimo. Pa onda možda i drugačije da to pa se pa onda se podeli na decu i na odrasle. Apsolutno, na vrstu klijentela, odnosno na sport, primarno, znači korisnike, upravo tako imamo i sportske manifestacije, jako veliki broj na svim našim objektima. Primjer radi, prošli vikend smo imali evropsko prvenstvo u rvanju za školsku decu, na primjer u hali Aleksandar Nikolić. Neposredno prije toga smo završili sezonu u Ledenoj dvorani gde se ove godine igrala i MOL liga i domaća liga i tako dalje. Znači, nakon toga nas čeka, evo, za manje od mjesec dana evropsko prvenstvo za juniore o sinhronom plivanju na otvorenim i zatvorenim bazenima Tašmajdan. Juniorsko prvenstvo. Znači, a kogod biće... hoće da pliva sinhrono, neka pliva. Tako je. tako je. Tako da jednostavno, paralelno sa tim, recimo, u hali Aleksandar Nikolić se igra domaće prvenstvo u košarci, znači završnica. Tako da, u principu, tokom cele godine imamo manifestacije, događaje, takmičenja koja su usmerena ka, da kažem, profesionalnom sportu, bez obzira da li su u pitanju seniorske ili mlađe kategorije. Ali paralelno sa tim, dosta pažnje obraćamo na takozvani rekreativni sport, jer imamo i jako veliki broj rekreativaca, opet ponovit ću, u svim našim objektima. Dobro, 2013. ste, je li tako? 2013. decembru, bukvalno na polovini decembra. Ste došli i da malo sad pričamo o tome što ste tada zatekli. Tašmajdan ima bogatu tradiciju. I zaista jedno mesto o kome Beograd, koje posebno znači za Beograd. Jer kad posmatramo to malo šire, onda sve takve mesta u Beogradu nekako pozicioniraju Beograd kao jedno od tih turističkih centara evropskih pa i svetskih. Tašmajdan je jedno od njih. Zatekli ste šta? Moram da pitam tako, da bismo onda došli do toga, polako ćemo da krenemo u tu priču, upravo sa čime ste se sve suočili i šta ste sve uradili, eto da pitamo za ove 3,5 godine. Pa evo sad ću vam reći, zatečena je jedna zaista eminentna prestižna ustanova u jako lošem stanju. I
finansijski... Ja se izvinjam samo digresija, ja sam plašio da uđem dole, ozbiljno. Pa to je istina, mislim. Dole, na ona, krug oko terena i one desno i levo kancelarice, ono je bilo strašno, ruinirano praktično. To je sve upravo tako kako ste i rekli. Bilo. U tim situacijama prosto morate da vučete poteze koji su nekad nepopularni. Morate da se bavite optimalnim brojem zaposlenih, da režete plate. Jeste. I to poprilično. Pa moralo je jednostavno, jer ustanova to nije mogla da izdrži. Grad Beograd je primjer, radite 2013. upumpao nekih 70-80 miliona dinara kao finansijsku pomoć Tašmajdenu da bi mogao da opstane. I sve to opet nije bilo dovoljno. Ta godina je završena sa nekim minusom od 34 miliona. Prosto, kada imate minus u poslovanju od 34 miliona, jasno je da ne možete servisirati svoje obaveze, da dobavljači neće da isporučuju robu, da se ne obavljaju na vreme servisi i tekuće održavanje i tako dalje, da jednostavno imate situaciju da svi objekti polako onako tonu, postaju zapušteni, samim tim nedovoljno posvećeni, i to ima onda implikacije i na prihodnu stranu, znači jednostavno sve vam se smanjuje. Temperatura vode, evo jedan banalan primjer, je te godine bila 23 stepena, a u 2016. kako smo počeli sezonu, temperatura je 27 stepeni. Vazduh je bio 24, sada je 28. I tu vam je sva razlika, da kažem, ovog sveta. Ali to košta. Tih 3-4 stepena razlike koštaju. Apsolutno. Ali kada vi ustanovu postavite na zdrave noge i kada ona prosto radi u jednom štedljivom modu i vodi se račun o tome kako se novac troši, vi nemate problem sa tim da držite temperaturu vode na optimumu iz razloga jer vam sto vodi ka velikom povećanju broja korisnika, bilo da su u pitanju klubovi, bilo da su u pitanju rekreativci. Doćemo i do toga. I onda samim tim, kroz prihodnu stranu koja je značajno veća, nekih 45% je rast prihoda u poređenju 2013-2016. I onda imate, da kažem, prostora da stvari funkcionišu onako kako treba. Tako da zatečeno stanje, onako najkraći presek je bio loše, zapušteno, neracionalno i, da kažem, sa pretvorenim brojem zaposlenih, i to su bile stvari koje su zahtevale, verujte, jako, jako hitne poteze koji su morali budu povučeni da bismo to nekako doveli u red. Dobro. Kad smo završili 2014. koja je bila, da kažem, namenjena upravo finansijskoj konsolidaciji, to je nešto što vam se dešava i globalno na sistemu i države i grada. Prosto, kada vam je sve dovedeno do takvog nivoa da nemate dalje kud, onda morate da učite restriktivne mere. Neko želi da se uključi pa da čujemo ko. Izvolite. Poštovanje. Dobar dan. Pozdravljam vaše goste i vas, gospodine Nešo. Drago mi je da ste doveli upravnika sportskog centra Tašmajdan. Ja sam bivši đak Pete Beogradske, ali sam mnoge dane provodila za fizičku aktivnost na Tašu. I jako mi je drago da je sređen Tašmajdan kako je ipak ranije bilo, da je ipak nešto i pomaknuto se, što kaže, na bolje. Imala bih jednu malu sugestiju, obzirom da mi kroz sport se spremamo za kvalitetniji život, da izdržimo neke fizičke momente u svojim životima, a onda to planiramo da posla odvajamo i za neku penziju sigurnu. Ja bih vas molila da pozovete nekog iz uprave Dunav osiguranja, obzirom da nije tema, ali samo na kratko, da nam neko od gostiju njihovih objasni zašto se novac drži kada uplaćujete za dobrovoljni penzijski fond i ne možete na slučaj bolesti roditelja koji vam uplaćuje da izvučete svoj novac nazad. To su samo 4 uplate u pitanju. Znači, ja vas molim, to nije banka, to je Dunav osiguranje, penzioni fond, ćerka firma Dunav osiguranja. Pozovite neke od upravnih ljudi da nam objasne zašto je novac koji je dobrovoljno dat zarobljen. Imate vi neku ideju koga? Pa zovite generalnog direktora Dunav osiguranja. Jer oni se svi izvlače da su mimo Dunav osiguranja, da su ćerka firma. Znate šta je problem meni tu samo? Zato što kad tako nekoga pozovemo, ispašće da
pravimo praktično reklamu, jer to je ipak jedna komercijalna firma. Ne, naprotiv, to nije reklama. Nije. To je antireklama. Znači, ja se izvinjavam vama što govorim mimo o teme, ali ne bih voljela da čujete, budu drugi ljudi pogođeni. Donate, jeste. Kažem, jeste i niste u temi, sad ćemo ja malo pričati o osiguranju bezbednosti. Pa da, ali da vam kažem, ne bi trebalo neko drugi da se isto tako oseti kao ja. Znači, konkretno se radi da treba da se plati hiperbarična komora, znači čovek treba mu novac za tu hiperbaricu. Ja, shvatili smo da ne širimo priču, hvala vam. Da ne širimo, znači, molim vas, kakav je to način da oni sebe ugovorom zaštite da ne možete da dignete svoj novac 3 godine. Ali vi ste se baš naljutili. Nemojte da mi se ljutite, uzmite kaficu, gledajte, sad pričat ćemo o Tašmajdanu, gledat ćemo neke lepe slike i ovaj, ilustracije koje smo spremili, gospodin Novović, ja za ovu priliku, pa ćete da se malo i razgalite. Uživajte, vi ste đak 5. Beogradske gimnazije i to je mnogo lepo, znači da ste bili tu odmah odrasli u Tašmajdan. Hvala puno. Pa da kažem, ljudi muči različite muke i onda koriste priliku ponekada da malo pobegnu napred digresiju, ali što da ne, ajde. Zašto ne, ali kao što ste sami čuli, primećuju se te pozitivne promene na Tašmajdanu i kod onih koji nisu naši redovni korisnici. Evo, gospođa. Upravo tako. Ono što je možda obeležilo, da kažem, prethodne 3 godine u najvećoj meri, to je upravo stadion Tašmajdana, nešto što smo uspeli da završimo i da konačno otvorimo 2016. godine. Ajmo samo da iskoristimo, ja molim samo režiju da nam malo broj 5 pusti dok pričamo baš o stadionu Tašmajdan. To je jedna faza, ja mislim, pred sam kraj rekonstrukcije. Evo, gledamo malo, Milene. Jeste. Evo, sad možemo da nastavimo priču. Prelep, dakle, to je zaista biser ovako, kad je tako, ja objekat u pitanju. Pa jeste, evo ono što mogu da vam kažem, znači rekonstrukcija je počela još davne, 2009. su krenuli neki prvi planovi, jer već tada stadion nije bio upotrebljen, 2011. su otpočeli radovi i to je išlo nekom presporom dinamikom, da bismo mi 2015. godine intenzivirali celu tu, da kažem, priču do maksimuma i prosto završne faze su krenule u 2015. i 2016. 24. aprila smo otvorili stadion Tašmajdan. Samo otvaranje, setit ćete se sigurno, je bilo... Imamo mi neke izjave, nešto malo kasnije, da. O tome ćemo još pričati. Međutim, ono što je značajno, to je da je jedno kultno mesto, ako mogu tako slobodno da kažem, jer po izjavama svih onih koji su tu nekada nastupali ili imaju planove da ponovo nastupaju, to je zaista nešto što je nezaboravno. Kapaciteta od 10.000 gledalaca, odnosno kapacitet od 10.000 gledalaca je nešto što je zaista optimalno. I rasveta? Najmodernija rasveta, sve je, kako da vam kažem, usmereno ka tome da se posetioci osjećaju dobro i bezbedno. E, to. Tako da, u principu, taj broj ljudi je zaista nešto što je onako jako dobar broj i zbog toga smo imali činjenicu, smo prošle godine imali 6-7 koncerata plus noć muzike. Ove godine, evo samo u junu, sada imamo u najavi 6 koncerata i ponovo će nas čekati na jesen neka iznenađenja i zanimljivosti. Tako da, u tom smislu, stadion Tašmajdan je zaista opravdao na neki način ulaganja koje je grad izveo sa jedne strane, a sa druge strane ponovo se vraća, da kažem, u velikom stilu na kulturno-umetničku scenu grada. Kulturno-umetničko, dodao bih još i sportsku scenu grada, naravno. Apsolutno, jeste. Ali ono što jeste strašno sada važno da pričamo, jeste upravo, evo, gledamo šta se dogodilo na koncertu, daleko bilo se pomeri s mesta u Manchesteru. Danas ti ljudi koji se bave na taj način politikom, surov način politikom, ili kako se to jednostavno zove, terorizam, toliko je uzeo maha da jednostavno ljudi više ne znaju šta da rade. Ja pretpostavljam da i oni koji su to na neki način zakuvali, inicirali, da ne ulazimo sad u tu vrstu teorija zavere, sad se češkaju po glavi i kažu da se vjerojatno to otelo kontroli. Ali ajde ovako da pričamo. Događaće se, ajmo samo da kažemo odmah, koncerti koji su pred nama su. Pa da onda malo pričamo i o bezbednosti i šta sve vi kao generalni direktor te ustanove zvane Sportsko-rekreativni centar Tašmajdan radite u tom smislu? Pa evo ovako, na stadionu nas čekaju koncerti, kreće već sad u subotu Džan Lončarević, posle toga iduća subota Sinan Sakić, nakon toga Kiki i Piloti,
Darko Rundek, Lexington Band i Parni Valjak. Znači šest koncertnih dešavanja u sledećih manje od mesec dana. I pošto smo, kao što sam rekao, i prošle godine imali toliki broj koncerta, jednostavno jasno je da mi u tom smislu moramo da izuzetno povedemo računa o tome koje su i koje se mere bezbednosti preuzimaju iz razloga jer desetak hiljada ljudi na jednom mestu u jednom trenutku je ozbiljan broj. I u tom smislu ono što mi kao Tašmajdan i ja kao generalni direktor radimo je da između ostalog najtešnije na tim stvarima sarađujemo sa državnim organima kojima je tako posao da se između ostalog pobrinu oko bezbednosti. Znači pričam primarno oko MUP-a, znači svaki događaj, svakom događaju prethodi sastanak koji se tiče bezbednosti, rade se i određene kontrole pred same manifestacije i tako dalje. Sa jedne strane, sa druge strane, mi kao Tašmajdan smo i na samom stadionu, ali i na ostalim objektima poprilično investirali u prevenciju, znači koja se ogleda i u videonadzoru i u malo kontrolama ulaza i tako dalje. Znači jednostavno mi možemo da radimo primarno na prevenciji, a u saradnju sa državnim organima da idemo i korak dalje kada su takve stvari u pitanju. Istine radi, u više navrata, znači pričamo o desetinama navrata, smo imali kontakte inicirane od strane, ponovit ću, nadležnih službi, znači kojima su nam davane preporuke, bilo usmene, bilo pismene, u kom pravcu treba da se krećemo kada su u pitanju, da kažem, prevencije ovih stvari koje se dešavaju, nažalost, u svetu, jeste daleko bilo. Pa jeste, malo nas teše da ipak nismo toliko zanimljivi u tom smislu takve vrste prepucavanja. Apsolutno. Pa ono što je bitno u tim stvarima, evo, reći ću vam, to je činjenica da je stadion rekonstruisan po najvišim bezbednostnim standardima, znači postoji dovoljan broj izlaza u slučaju, odnosno evakuacijnih puteva, panik rasveta, javljači požara, sve je to postavljeno na neki dobar način, to je na tom objektu, a ista je situacija i u hali Aleksandar Nikolić, eks Pioniru, znači koji takođe ima veliki broj manifestacija. Ja još ne mogu se naviknuti na taj naziv Aleksandar Nikolić. Pionir je pionir, pa dobro. Pa jeste, ali znate kako, to je bilo, da kažem, na preporuku premijera i gradskog menadžera Gorana Vesića, koji su nam prosto podneli inicijativu koju je opet inicirao Božidar Maljković, predsednik Olimpijskog komiteta, da se na neki način oda pijetetac Nikoliću. Da, normalno, ali samo kažem da za mene je to, ja sam odrastao u Beogradu koji je imao Pionir i Halu sporta na Novom Beogradu, te dve Pinki, naravno, u Zemunu, i to tako nekako se ureže u mozak. Ali dobro, ide ova nova generacija koja će da samo zna da je nekada možda tu bio Pionir, ali idemo dalje. Kako da vam kažem, nemam problem sa tim i da je uvreženo, naravno, da je uvrežen naziv Pionir. Prosto zvanični naziv je Hala Aleksandar Nikolić i mi se, da tako kažem, u skladu sa tim i ponašamo. Tako da, ono što je, dodat ću još jako značajno kada pričamo o toj bezbednosti, to je da su zaista svi evakuacioni putevi prohodni, uređeni kako treba i u tom smislu evakuacija jednog takvog objekta traje, verujte, meri se sa par minuta. Ajmo sada da čujemo kako su naši poznati rokeri učestvovali u otvaranju novog Tašmajdana, rekonstruisanog Tašmajdana, i to će biti reportaža pod brojem 1. Na Tašmajdanu je... Pa, bila je to neka grupna svirka negde 81. godine. Ja mislim da je to prvi put kad smo svirali, ali nekako najbolje sećanje je u stvari na naš koncert iz 88. promocije albuma Letim sanjem dišem. To je bio svakako jedan od najvažnijih koncerata 80. godina u Beogradu i vežu me prijatne uspomene za taj događaj. Đule, tebe? Moje prvo sećanje seže dotle da 1978. godina, moment u kome da nije bilo mene, ne bi bilo ni električnog orgazma. Zašto? Zato što sam ja Gileta upoznao sa mojim starim bratom Ljubom, bez koga da nije bilo, ne bi bilo ni mene sa trzalicom u džepu i gitarom na ramenu.
Tako da, Giška, evo javno kaži, čestitam, velika mi je čast da je taj spoj bio takav zaista. Mi smo odrasli na stadionu Tašmajdan, dosta koncerata smo odgledali iz prvog reda, a onda smo 2004. godine imali svoj solistički koncert i pamtim da ono taj dan zaista, to je onako prvi stadionski veći koncert grupe Van Gogh. Inače, ovo je mesto ispred stadiona, ispred Tašmajdana smo na Zidiću pili prva piva, tukli se i dosta romantike, bez patetike i dalje ostalo u sećanju. Peta Beogradska gimnazija, Cepelin, poslednja šansa, Tašmajdan stadion, klizalište, plivalište, ovo je najlepši deo grada. Ovo nije u centru, ali je sve blizu. I možete li da izrazite rečima to koliko vam je drago što sada ovaj Taš izgleda drugačije? Presrećan sam, ovo srećom nema nikakve veze s politikom, ali ima veze sa rock'n'rollom i drago mi da je rock'n'roll na Tašmajdanu. Ovako lepom, kao što je sad. Izgleda super, stvarno. Čini mi se da ja ga pamtim kao takvog, samo što je na prvom koncertu na kom sam bio, to je bila čorba, bila neka šljaka dole, pa bilo sve crveno, letalo u vazduh. Ovo, a sad izgleda onako kao apsolutno svetski. I kad pomisliš na Tašmajdan i na koncerte na Tašmajdanu, prva stvar koja ti padne na pamet, koju nikad nećeš zaboraviti, je? Pa, šta znam, jedna cura sa plavim očima. Bili smo kod zajedno. Tebe su uvek devojke u pitanju. Tako je. Čini sam ovde dolazio kad sam bio klinac, ono su nas dovodili na razne neke priredbe, sletove ili šta. A koncerta sećam se, mislim, najviše sećam naravno koncerta, moje jedno od prvih dramatičnih ono, muzičkih iskustava je bilo to što je ovde, sad je Bina bila s ove strane, ne tamo, grupa Bulevar u kojoj sam ja tada bio, to je bilo 1. septembra 1979. svirala kao predgrupa Riblje čorbe na čuvenom njihovom koncertu na Tašu kojim je počela velika karijera Riblje čorbe pred izlazak prvog albuma. Ajmo sad da malo vidimo odmah ovako dok smo se ovako lepo zagrejali, da vidimo kako je izgledalo i samo otvaranje, znači da vidimo kako je izgledalo recimo koncert Van Goga, otvaranje Taša broj 4, malo da uživamo u toj muzici i da osetite kako je ta atmosfera kad je koncert na Tašu u pitanju. Beograd je dobro večer! Da kad je Tašmajdan u pitanju, kad su koncerti u pitanju, da, to je spektakl. Ali što je interesantno da je to baš u srcu samog Beograda, u centru grada, ovako nešto. Pa jeste, to je dodatna prednost Tašmajdana, znači njegova pozicija,
Vi ste do crkve Svetog Marka za 3 minuta, ispred parlamenta ste za manje od 5, znači pričamo o tome da ćete peške. Parlament? Pa, generalno pričam ka centru grada. Tako da dobra je zaista pozicija i to je nešto što je poprilična komparativna prednost Tašmajdana u odnosu na mnoga druga mesta, jer stižete ekspresno, bukvalno pešaka iz mnogih, da kažem, tih delova iz okolnih ulica. A mi će mi se neka sad ideja o tome da je to nešto taman ono što je potrebno u Beogradu između Sava centra i recimo Arene, tačno se udene tu negde Tašmajdan i po lokaciji i po broju potencijalnih gledalaca i tako. Sve u tom smislu, to je to. To je ono što sam i rekao, 10.000 je kapacitet stadiona Tašmajdan i to je zaista između Sava centra i Arene. Znači, prosto za mnogo širi i veći opus bendova iz raznih, da kažem, muzičkih miljeja ili žanrova je to neki, da kažem, vrlo optimalan broj. Iz tog razloga upravo ste, koncertna sezona kod nas je i ove godine dobra, sigurno se će biti iduće, tako da ide to kako treba. Evo kako ide. Dženan Lončarević, Sinan Sakić, pa Kiki i piloti, ponovit ćemo. Sve, pazite, sve u narednih mesec dana, otprilike mesec i nešto, pa Ex Haustor, odnosno Darko Rundek, je li tako? Jeste. Jao, Pale Lexington. Sad će ovi moji drugari iz Republike Srpske, ja znam da sada televizija BN, Lexington, ajde, nešo, zove. Biće Lexington, još ćemo da ih dovedemo ovde da najave zajedno sa vama. Ja se slažete malo da radimo takvu jednu saradnju? Pa slažem se. Da pojasnimo neke stvari, da najavimo neke stvari. Apsolutno. Pa mi generalno radimo 363 dana u godini i svako, da kažem, periodično, pa to su Nova godina i Božić. Znači, prvi i sedmi, to se tradicionalno ne radi. Znači, sve ostale dane u principu radimo. I u tom smislu, ispravno ste konstatovali na početku naše ove priče, da se smenjuju periodi i uvek se nešto novo dešava. Otvaramo letnju sezonu, posle toga odmah ulazimo u jesenju sezonu, nakon toga nas čeka zimska sezona na pomenutom stadionu. Znači, to je nešto, ako mi dozvolite, na što sam ja zaista izuzetno ponosan. Mi smo u decembru prošle godine, posle 37 godina, otvorili ponovo klizalište na otvorenom, na stadionu Tašmajdan. Sezona je trajala 2 meseca, uklopili smo tu neki mali zimski festivalčić koji se zvao Ajsetaš, u kome je bilo mnogo, da kažem, animacija, predstavica, zabave za decu, ali ono što je bio primar, to je bilo klizanje na otvorenom uz dobru muziku i sjajnu rasvetu. Verujte, preko 30.000 posetilaca je prošlo, jeste, u ta dva meseca. Znači, to je nešto zaista na što sam ja lično izuzetno ponosan. Znači, ponosan sam na to što smo uspeli da završimo i otvorimo stadion i da ga vratimo, da kažem, u njegovu primarno kulturno-sportsku funkciju, ali i sa druge strane da smo vratili, da kažem, tu neku zimsku pričicu, jer ono što je meni bilo naročito zanimljivo, to je kada vidite populaciju koja gravitira ka stadionu Tašmajdan, pa vidite neke, hajde kažemo, naše vršnjake koji dolaze. Hvala na komplimentu. Znam. Ali vidite i neke nove klince koji su ono 14, 15, 16 godina, znači dolaze da klizuju ili dolaze na koncert na Tašmajdan. To je nešto što je onako meni zaista bilo jako, jako lepo, fino, dobro, pitko. Prosto, to je znak da jednostavno ima interesovanja za te neke, da kažem, malo starije, ne mogu da baš upotrebim termin istorijski, ali starije, da kažem, starije dešavanja. Znači nešto, jer Tašmajdan je sada već istorija Beograda od 54. do 2017. 63 godine. Kad je čorba na Tašmajdan? Ozbiljno, zato što sećamo se svi kako je to išlo. Dakle, Lutkara sa naslovne strane bio je jedno odelenje za novu muziku. Moram da kažem da smo se tu družili intenzivno, upravo gospodin Čorba i ja, i snimio on tog Lutku sa naslovne strane. To nije bila nikakva single ploča, ništa. Jedna numera, brate, ako dobiješ termin, pa odiš tamo 4 sata, pa otviraš, pa šta ti Bog da. Pa ej, njemu je Bog dao to, da je to postala ultra poznata pesma, veliki hit. I od tog trenutka do koncerta na Tašmajdanu ne prođe puno vremena. Čak nismo bili svesni kakav se fenomen dogodio sa Ribljom čorbom. Ni on sam nije bio svestan. I neću da vam kažem zašto se zove Riblja čorba i kako je inicijalni naziv te grupe. Znate to?
dragi gledalci, ne znam kako da vam to sad kažem, a da budem fini. Dakle, on imao jednu drugačiju ideju kakav je Šašov i Blesav, gospodin Čorba ili Tibora, i onda je on hteo da se zove tako grupa, ali mu nisu dali. On kaže, dobro, da će se onda Riblja Čorba. Onda to može, pa može tako, dobro, i onda da ćutiš zašto si tako. Tako da, bio je jedna vrsta kompromisa. Sve u svemu, od tog trenutka do koncerta na Tašmajdanu, kultnog koncerta prvog, kada su svi klinci znali sve pesme, nikom nije bilo jasno kako. Eto. Znači, nije bilo tada interneta i toga da su mogli da nauče preko noći. Pa evo ovako, fenomen. Apsolutno se slažem. Ne mogu da vam kažem da li će i kada Riblja Čorba svirati, jer prosto ne znam, to je u njihovim, da kažem, planovima. Ja sam ubeđen da će oni ponoviti svoj nastup na Tašmajdanu u nekoj budućnosti. Od ljudi koji su nastupali na Tašmajdanu, većina se polako vraća. Ili je nastupala, ili će nastupati, ili čeka, da kažem, iduću godinu, recimo, Đule Van Gogh, čiji smo spot gledali sa otvaranjem... Đule Van Gogh će, recimo, u sledeći godinu dana sigurno praviti koncert na Tašmajdanu. Znači, to već unapred jeste, to smo već unapred dogovorili. Ja se izvinjam samo što smo malo pre i na kraju onog spiska zaboravili Parni Valjak. Strašno važan koncert. 24. Neko nam se javlja. Mi ne možemo sada da čujemo ko. Izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za Nešu i gosta. Izvolite. Pitanje, dva za gosta. Ajde, prvo u drugo. Ko je bio u dva mandata prethodni direktor Tašmajdana i kada su dobijana sredstva za obnovu Tašmajdana, Tašmajdan nije uopšte radio. Čak su dva puta padali... To je ranije bilo. Da, to je bilo ranije, pa čovjek pita ko je bilo. A pitanje je ko je bio tada direktor Tašmajdana kada ništa nije rađeno, je li to pitate? Unazad 5-6 godina, ne znam. Ajmo, to je prvo pitanje, okej, ajde drugo. Drugo pitanje, drugo zapravo pohvala što sad Tašmajdan i funkciju i radi samo na korist Beograđana, tim pre što je to prelepa lokacija u centru Beograda. Hvala vama puno. Upravo to... Ja mogu da pobrojim direktora, znači od 2008. je završio mandat Dragoslav Božović, posle toga Milan Petrović, Marko Pavlović, Goran Šormaz. Znači, četiri direktora u svega par godina su se značajnom brzinom promenila. Tako da ne bih nešto preterano komentarisao zašto je to tako. Računam da je svako od njih radio najbolje što je umeo i znao. Pa sad ostavljamo, što kaže, građanima da procene ko je od nas kako u celoj priči. Ali gospodin koji se javio je prokomentarisao i sadašnje stanje, tako, sa svim pohvalama. Pa evo, zahvaljujem se zaista najiskrenije gospodinu na lepim rečima, jer mi je drago da ljudi prosto prepoznaju trud koji neko ulože kako bi Tašmajdan zaista bio ono što jeste. To je najveći sportski centar u zemlji sa, siguran sam, i poprilično velikom regionalnom važnošću. Ide leto, sada tu smo, juni mesec je samo. I meni žao što Maj ode ovako, a ko da nije bio ove godine, Maj nam je omanuo. Ali zato Tašmajdan neće. Dakle, pogotovo što ide sada i juni, kažu idu i te neke vrućine letnje, da se podsjetimo leta 2016. godine na Tašmajdanu, to vam dođe, draga režio, broj 3 kao pokrivalica. Ostavite na mikrofon da možemo da komentarišemo slike koje ćemo sada gledati. Dakle, leto na Tašmajdanu i prilog broj 3. Evo kako to izgleda kada dođe leto i kada u srcu Beograda se dogodi mini more ili jezerce. Apsolutno. Pa evo, kao što možete da vidite, Tašmajdan je, odnosno otvoreni bazen je u prethodne 2-3 godine pretrpeo određene izmene, popravke na bolje uređena platoa, sređivanja filtarskih ispona. Vidite i na ovom prilogu kako izgleda naša voda, znači nešto što je zaista vrhunskog kvaliteta, upravo tako. I u tom smislu očekuje se zaista ove godine jedna dobra letnja sezona. Ona će biti malo
pomerena, odnosno početak, pošto mi tradicionalno otvaramo 15. juna. Međutim, kao što sam vam rekao na početku, ove godine imamo evropsko prvenstvo u sinhronom plivanju, pa će nam biti zauzeta oba bazena, tako da sezonu zvanično otvaramo 26. juna ove godine. Ono što je po meni značajno, to je da kažemo da su kapaciteti oko 2000-2500 ljudi, da ćemo, naravno, kao i svake prethodne godine u saradnji sa Sekretarijatom za sport imati besplatan đački dan, to će biti sreda, znači ulazak besplatan uz đačku knjižicu, da se cene nisu menjale. To je mnogo važno. Apsolutno, to je nešto što ćemo svakako raditi i plus bit će još nekih programa usmjerenih ka osnovnim obukama plivanja, korekturi plivanja i tako dalje. I ono što je po meni veoma značajno, to je da se cene ponovo neće menjati, znači one ostaju na nivou na kom su bile i pre 3-4 godine. Tako da, što se nas tiče, bazen je maltene u potpunosti spreman, ostaju još neke sitne korekcije na parternom uređenju zelenila i tako dalje. I posle toga sređivanje tribina i posle toga, nakon evropskog prvenstva, ponovit ću, otvaramo sezonu. Ovo je recimo dan kada onako bazna procena je na bazenu bilo nekde oko 1000-1200 ljudi. A ovde zaista nije gužva i onda čovjek može jako lepo da se relaksira, da pliva bez panike. Da... Pa ono što nas izgleda, da. Ta služba isto postoji, jel da, absolutno. Spasiločka. Pa evo ovako, znači, tokom letnje sezone, obzirom na broj ljudi koji se nalazi na bazenu, imate i medicinsku službu koju radimo sa domom zdravlja, recimo palilula, spasilačku službu, službu obezbeđenja i plus higijenu, naravno, tehničku službu. Znači, tu je negde oko 20-30 ljudi angažovano minimum svaki dan na tim poslovima koji se tiču bazena, koje naši korisnici uglavnom i ne vide na neki način. Koji ne treba da vide? Apsolutno. Ali ono što je, da kažem, što Tašmajdan može biti izdvaja, da ne zvučim pretencijozno, to je taj mir koji, po čemu je naš bazen najpoznatiji. Znači, mi imamo i mali bazen za porodice sa decom, znači smeštene u hladu drveća. I u tom smislu, Tašmajdan zaista je malo strožiji po, recimo, da kažem, pravilima ponašanja na bazenu, jer naša ideja jeste da insistiramo na tom miru, opuštenju, relaksaciji, a što ujedno složit ćete se povezano pomalo i sa bezbednošću naših korisnika. Pa kako da ne, to je strašno važno. Evo, u svetu svih ovih događanja da ponovimo, jako je važno da se ljudi osjećaju bezbežno, da deca mogu da budu tu bezbedno. E sad još nešto što mi je strašno važno što sam video, ne mogu ja sad sve te priloge da u jednom ovakvom intervju, mada kažu sat vremena za intervju veliko vreme, televizijsko, ali ja opet ovako nekako to prolazi brzo. Absolutno, pa proleti. Da stignemo sve da kažemo. Ono što je važno jeste ta škola plivanja. Mnogi nauče da plivaju za vreme tih letnjih meseci. Ono što je takođe važno jeste taj malo više istanjeni roditeljski džep. Pa onda te sve akcije koje se tiču besplatnog, evo, uz đačku knjižicu i tako dalje, to sve doprinosi tome da Tašmajdan stiče tu dobru reputaciju, na osnovu nastavlja da čuva tu dobru reputaciju, da bolje tako kažeš. Pa i da je unapređuje, ako da je mogu unapređuje, tako da kažem. Tako, jer mi smo u prethodne 3 godine sproveli i samostalno i čitav niz programa u saradnji sa Sekretarijatom za sport i omladinu, znači određenih besplatnih programa za različite kategorije. A čujte, Slavko Gak je bio vaterpolista, jeste, Slavko Gak. Gospodin Kočović, karatista, znači sportisti. Absolut. Ljudi. Apsolutno. I oni su razumeli ono što su bile, da kažem, sa jedne strane i naše preporuke, ideje, sa druge strane i oni su sami imali ideja kako da se to dalje razvija. Reći onda smo mi, primjera radi, imali mnogo akcija koje su bile usmjerene ka penzionerima. Bilo je besplatnih termina, evo mogu sada već da vam kažem da ćemo mi od jeseni ponovo ići sa besplatnim terminima za penzionere. Bilo je besplatnih termina usmjerenih ka studentima, ka đacima. Sad, tokom ove zime, je recimo svaki dan, a tokom raspusta i po 3 termina dnevno bilo dato za besplatno klizanje uz đačku knjižicu. Znači, jednostavno, Tašmajdan ima tu dozu, da kažem, društvene odgovornosti i jednostavno u svom poslovanju pokušava da nađe način da se pomogne ipak grupama kojima je pomoć na neki način potrebna. Prosto pitali ste me za škole plivanja, ja mogu da vam kažem da su naše obuke plivanja u saradnji sa plivačkim klubom Partizan zaista fantastične. Prosto to je jako, jako veliki broj korisnika, nekad imamo i liste čekanja, nažalost, takva je situacija, tu su kapaciteti ograničeni, ako hoćete radite kvalitetno u malim grupama. I ono što će biti novitet, evo to također mogu
što bi rekli ekskluzivno ovdje da vam kažem. Od 1. jula ćemo posle dužeg niza godina startovati ponovo sa obukama plivanja za odrasle. Bilo da su u pitanju pojedinačni... Ima, verujte, ja ima. Znači, pa znate kako, prosto svako ima neku svoju životnu priču iz objektivnih ovakvih ili onakvih razloga. Ljudi nisu stigli, nisu uspjeli, nisu naučili da plivaju. Kada bi mi iznao podatak, recimo, koji je GAK svojevremeno obnarodovao, jeste Slavko, da procenat školske dece koje ne znaju da plivaju se meri desetinama procenata i preko 50%, onda vam je jasno da iz toga mora da proizađe da imate određeni broj starih koji, nažalost, ne znaju da plivaju. Tako da ćemo, da kažem, vratiti tu priču, ponovo aktualizovati, jer nje nije bilo nekih 10 godina na Tašmajdanu, da uvedemo obuku plivanja, bilo, ponovit ću, jedan na jedan, jedan polaznik, jedan trener, bilo u nekim manjim grupama, prosto da se ljudi osjećaju dovoljno lagodno, jer ipak, znači, prvo ti stari idu one deče bazenčiće, pa... E, sad ću da vam kažem, kad me već pitate, mi imamo u okviru velikog bazena postavljenu platformu za obuku neplivača, ona je na 1,10 m dubine. To sam pitao. Jeste. I prvi koraci se upravo isprovode na toj platformi, znači, u bezbednoj zoni i tako dalje. Pa posle toga, znači, kada prođe taj mjesec, recimo, ili mjesec i po osnovne obuke, kada korisnik nauči, da kažem, prve korake ozbiljnije u bazenu, nakon toga se prelazi na drugi deo obuke u dubokoj vodi. Jel imamo već šampiona koji su naučili da... Pa krećemo sa tim od jula. A što se tiče škola plivanja, pa jasno je, na Tašmajdanu trenira jako veliki broj klubova. Ako pričamo ovo... Upravo mi čitate pitanje. Znači, sljedeća stavka koje smo hteli da bi trebalo popričati, i to vrlo lepo, upravo koje svi klubovi koriste kapacitete u bilo kom smislu? Od hokejaša, ne znam, do vaterpolista. Da čujemo ko i kako to sve ide. Pa evo sad ću vam reći, kada pričamo o, pošto se pomenuli hokejaši, znači u Ledenoj hali Pionir treniraju, znači, i Zvezda i Partizan, Hokej klub Beograd, a istovremeno i čitav niz, da kažem, klubova koji su usmereni ka umetničkom klizanju, poput Mladosti, Helene Pajović. Termine imaju i Klizački savez Srbije i Klizački savez Beograda, jer to su individualni sportovi, pa su malo drugačiji režimi trenaže nego kod kolektivnih sportova, upravo tako. U, naravno, košarkaškoj dvorani su i Zvezda i Partizan, košarkaški klubovi. To je već klubno mesto. Apsolutno, ali ima tu i nekih manjih klubova, gimnastičkih društava i tako dalje. Pa se onda selimo ka bazenu gdje imate klubove iz vaterpola, plivanja, sinhronog plivanja, skokova u vodu i tako dalje. Znači, preko 17-18 klubova trenira samo na bazenu. Pa imate na stadionu borilačke sportove, znači dva kickbox kluba jeste, imaju tamo trenaže. Jednostavno, kad saberete ceo taj broj, dolazite do neke cifre od preko 40 klubova koji sprovodi svoje trenažne procese na Tašmajdanu. I iz tog razloga su njima poprilično bitni ti, da kažem, mališani polaznici koji prave neke svoje prve korake tamo, jer odatle se bukvalno regrutuju budući šampioni, bilo da je u pitanju vaterpolo ili neki drugi sport. Kada ste rekli šampioni, ja ne mogu da ne kažem, neko će reći, kaže, pa ti privatni. Ne, privatni ćemo, ovo se tiče zaopšte, ovo je zaopšte dobro. Dakle, postoji taj serijal Klub šampiona koji se bavi sa upravo intervjuima, odnosno čuo od Zaborava određen šampion. Jedan od njih je svakako bio i gospodin Šoštar, koji je također, a i Boga mi je odavljeno Dačaj Kodinović pre neki dan, evo sad upravo idu ta dva intervjua sa njim, koji kaže jednostavno da su ga bacili u jednu trenutku u vodu i on je jednako drastično naučio da pliva, a onda pričaju o tim uspomenama vezani za određena mesta i za bazene i za ljude koji su se time bavili i pričaju te svoje karijere. Vi kažete, ko zna ko će tu da postane šampion? Tako ni oni nisu znali. Tako jednostavno nisu imali prage predstave da će postati ljudi osvajači olimpijskih i ko zna kakvih sve odličija i da će pronositi slavu ove naše zemlje i doprineti tome da mi gledamo, ako uzmemo da gledamo onaj jarbol kada se diže zastava i peva himna Bože pravde. Dakle, svaka čast, zato kažem, bitno je i važno je da Tašmajdan kao takav
centar kao tako gnezdo svega toga postoji i da se čuva. Ja verujem da će svi ljudi u ovoj vladi i u ovoj državi imati dovoljno sluha ako vam zafali neka vrsta podrške, pre svega naravno finansijske, strateške, kako je god, da ćete imati tu vrstu pomoći. Pa ja sam siguran, evo ono što je recimo nešto od stvari, mi naravno i ove godine posvećamo dosta pažnje, uređuje se Pionir, uređivaće se ledena dvorana, u Pioniru prelazimo na led rasvetu, znači kako bi se obezbedili, apsolutno, pa da se obezbedi. Pa i sa jedne strane energetska efikasnost, ali i sa druge strane kvalitet prenosa, znači idemo ka, da kažem, optimalnim uslovima prema standardizaciji FIBE, HFA, IFBB i tako dalje. U ledenoj dvorani, recimo, kako bi doveli tu dvoranu situaciju da bude domaćin, može biti i najvećih takmičenja iz sfere hokeja i klizanja. Izvešće se određeni radovi na kompletnom uređenju slačionica, izlasku na led i tako dalje. I to je prosto nešto što mi možemo da uradimo od grada, ali i od države kao naših, da kažem, osnivača, odnosno strateških partnera. Ćemo svakako iduće godine razgovarati na temu našeg projekta proširenja kapaciteta u Pioniru. Znači, mi smo projektnu dokumentaciju završili. Jeste, na 9.500 mesta možemo da izađemo u Pioniru, što je, poznato vam je sigurno, jedan optimalni kapacitet za sportske dvorane. I u tom kontekstu ćemo prosto odraditi određene pripremne radnje kako bismo taj projekat mogli da sprovedemo u delo. I to je nešto što se ja nadam da ćemo uspeti da pripremimo. Pa, da tako kažem, to je jedan od najvećih projekata, osim pomenutog stadiona, koji ja očekujem da ćemo uspjeti da realizujemo u nekom kraćem periodu u narednih godinu, dve, tri. Ajmo da se malo sada podsjetimo jednog neočekivanog aspekta. Sad će se možda nasmejati, Milan. Ali širenje bratstva i jedinstva. Kako? Pa evo sad ćete da vidite kako. Dakle, kad se događaju koncerti na Tašmajdanu, otprilike neki slogan koji nikad, nikad javno nije rekao je rockeri, muzika unutra, politika stop i napolje. Pa se tako dogodio i koncert, naravno, Prljavo kazalište na Tašu, broj 2, malo ilustracija da vidimo kakva je to atmosfera, gde nije važno ko dakle jeste, nego ko kako svira. I'm
ja ne mogu da ne prokomentarišem u jednoj rečenici. Ponosan sam što je Beograd i dalje grad sa ogromnim srcem i grad otvorenih vrata za sve. Pa upravo tako, muzika ne poznaje granice. Pošto smo malo pre pobrojali izvođače koji idu ove godine, se podsjetimo da su prošle godine nastupali i Simple Red i John Newman. Znači, jednostavno, grad Beograd mora da nastavi da unapređuje dalje i neguje tu svoju tradiciju, kao što vi lepo rekao ste, otvorenog srca, znači druželjubivosti, dobrog provoda i u tom smislu poboljšanja kulturne ponude onoga što su i koncertne dešavanje, jer to su stvari koje privlače turiste u značajnoj meri. Kao što ste mogli da ispratite ove godine, broj turista je u porastu u poslednje tri godine u jednoj zaista ozbiljnoj meri. Ja sam sa svoje strane ubeđen da mi kao Tašmajdan dajemo tu neki doprinos u smislu onoga što su i kulturna, ali i sportska dešavanja koja se odvijaju kod nas i koja privlače turiste. Možemo samo da nastavimo, da kažem da idemo u tom pravcu, jer smatram da je on značajan. Tašmajdan će nastaviti, kao što sam malo pripomenuo, da se dalje razvija, unapređuje svoju uslugu, da nudi sve više i sve bolje sadržaje. I to je ono što je, da kažem, neka naša misija, vizija i cilj sveobuhvatno u jednom, kako bismo zaista opravdali ono što je sam Tašmajdan. Se podsjetim nečega što je moja izjava bila kada sam, recimo, pravio prvi kolegijum sa direktorima i kada sam napravio neki presek stanja da vidim gde sam i šta sam. I tada sam izjavio da me prosto nejasno kako su uspeli da dođu do toga. Tašmajdan je jedan dragulj u kruni Beograda. Prosto pozicija, sadržaj i sve ono što Tašmajdan nudi je trebalo samo održavati. E sada mi to i radimo. Ja bih, ako mi dozvolite, iskoristio priliku da vam kažem da se danas otvara sajam Trećeg doba. Tašmajdan će tamo učestvovati. Biće neke podele besplatnih karata za naše najstarije sugrađane, znači za penzionere, ali i određeni broj obaveštenja koje se tiču programa koji su usmereni ka njima, kako da prosto Treća doba protiče u nekom, da kažem, lepom raspoloženju i zdravom životu. Evo sada stižu pozdravi iz Ljubljane od gospodina Zmaga Jelinčića, plemenitog političara koji je ovde čest gost i kaže, evo Nešo, kaže, puno pozdrava. Prati program i kaže, utorak 30. mogu da sam kod tebe, ako želiš. Lepo pozdrav, lepo zdrav. Evo, mi kažemo lepo zdrav iz Beograda i naravno uvijek da gosti, jer čovjek bez dlake na jeziku komentariše ovako na sebi svojstven način i voli ga narod upravo zbog toga što je otvoren i što je jednako ovako kao nas dvojica pričao o nekim stvarima, ali opet on iz nekog svog ugla. Ja malo čas spomenuo Slovence i rekao da su se oni malo restartovali. Pa jeste, tačno je to tako. I zato je važno da ovaj, evo, to je možda poenta i kruna cele ove današnje priče. U srcu Beograda nalazi se Tašmajdan. Dakle, biser u svakom smislu te reči. Kada dođe leto, svi ti ljudi koji dođu, ko zna odakle, mogu tu u blizini svog hotela da nađu oazu mira i da se malo opuste. Jednako kao da su otišli negde na Floridu ili bilo gde u svetu. Tačno tako. Meni je mnogo drago to. Još neke su poruke stigle. Ja volim da se ipak vi javljate na 265-0485 i da na taj način komuniciramo. Ali u svakom slučaju mislim da smo dobro i pametno iskoristili današnje vreme da se malo, ne da predstavimo Tašmajdan. Tašmajdan ne treba predstavljati sam. Za njega svi znaju, da. Pa naravno, da se malo poznamo šta se sada to događa u ovom trenutku i zbog čega je ovde čovjek na čelu te institucije, zbog čega je on toliko ponosan. Vidite kako lepo se smeška. Ne može direktor koji nije zadovoljan da se ovako lepo opušte u smešku. E tako. Puno pozdrava svim zaposlenima i želim vam zaista svu sreću ovog leta i nadam se da ćemo biti česti gosti na Tašmajdanu, makar na ovim koncertima. Hvala vam još jednom na pozivu. Veliki pozdrav za vas i vaše gledalce. Još jednom, penzioneri, dakle prava sajam, je tako? Tako je. Tako je. Vidimo se za nekih 15 minuta, onda nastavljamo da pričamo o rock'n'rollu, ali sa našom dragom Jadrankom Janković Nešić, koja će imati neke svoje tu viđenje svega ovoga o čemu smo pričali, kad je Taš u pitanju.